Evo nas ponovo u studiju. U nastavku pričamo o izložbi koja se u galeriji Sinagoga otvara 19. novembra. Hladno oružje, srednjevekovne zbirke Narodnog muzeja, ništa ako se zove izložba. O tome pričam sa mojim prvim gostom danas. Sa mnom u studiju Dušan Hadžić iz Viteške družine, Zmajeva Griva. Dušane, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Bolje vas našao. Nekako nisam navikla da pričam o ovim temama sa vama. Sa vama obično pričam kada organizujete neki viteški turnir u Nišu. Međutim, evo vas i u organizaciji svega ovoga što se dešava u galeriji Sinagoga. Otkud vi tu? Pa to se desilo sasvim slučajno, pošto eto čime se bavim. Svratio sam do našeg muzeja da pogledam kakvu zbirku imaju. I onda sa autorom ove izložbe, Slobodanom Mitićem, on je inače kustos u našem muzeju. Počeo sam malo da pričam o tome, kad je saznao čime se bavim. Onda je on došao na... On je već imao planu da odradi izložbu. I onda pričali smo o nekoj saradnji i to je bilo pre par godina, pre korone. I eto, tako se desilo, došlo je vreme i za to. Tako smo sad dogovorili da u saradnji da on izloži svoju zbirku, oružje koje imaju, i ja da to upotpunim sa mojim oružjem koje imamo. Tako da ljudi koji budu otišli tamo da pogledaju tu izložbu, vidit će one prave, znači iskopane predmete koje se čuvaju u muzeju, što bi rekli one muzejske primerke, a pored toga će vidjeti kako to izgleda u stvarnosti, to je ono što je satrulilo i propalo kod tih primeraka, imaće priliku da vide na našim primercima kako izgleda u celosti. Aha, dobro, a odakle vama u celosti ovaj, ti primerci? Pa to je ona naša oprema koju koristimo na festivalima, dobro, i u borbama. Tako da recimo... One nisu iz srednjevekovnog perioda, ali jesu replika, ali tako? Da, da, to su sve replike. Originalnih, aha. Da, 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 znači sve to mi što pravimo, to je, ajde da ga kažemo, 99% autentično i rađeno je po tim nekim primjercima koji su pronađeni ranije. Tako da recimo tamo postoji u našem muzeju ta pancirna ili verižna košulja koja je sačuvana koliko toliko. A pored toga mogu da vide našu repliku koju mi koristimo, koju smo mi pravili. I onda mogu da uporede taj jedan deo grudnog dela koji je ostao sa našom celom verižom. Dobro, te verižnjače, to one su iz kog veka? To je naša iz srednjevekovne Srbije, ili tako? Da, da, da. Za naše znači, prostora, oružje, komplet. Da, da, znači dobro. Sve što se bude tamo vidjelo, to će moći, to je u stvari sa naših prostora. Znači ono što je pronađeno na našim prostorima. Tako da sve to što se tamo vidi, to su naši borci, vitezovi, da koristili u borbama, u napadu i odbrani. Tako se i vode tamo neki predmeti, recimo neki topuzi, sekire, koplja, vrhovi strela. Recimo tamo ima dosta vrhova strela koji su samo metalni delovi, a mi smo stavili naše koje mi koristimo, cele strele. Tako će ljudi moći da uporede kako izgledala ta strela, samostreli, lukovi, imamo postavku nekih šatora, tako da će biti veoma zanimljivo. Aha, dobro, interesantno. Pre neku godinu ste otišli u Narodni muzej da vidite, ciljano ste tražili, ili tako, da bi znali kako da sebe opremite. Da, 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 pa to je ono što kažemo, znači, nije to samo da se dođe na festival, kupi se oprema i to je to. Ipak mora malo da se tu gleda, čita, da kažemo da se istražuje malo sve to. I šta vam je bilo najzanimljivije kada ste vidjeli prvi put? Pa tamo ništa, malo je to nezgodno, zato što nema dosta opreme, recimo, iz tog nekog perioda koji ja obrađujem sa mojim udruženjem. Vi ste beše koji vek? 14. Sad smo počeli da se vraćamo malo ranije, zato što nam to postaje malo zanimljivo, neki rani 9. i 10. vek. To je nemanjički period baš, ili tako? Da, da. Dobro, to je pred nemanjički period. Da, znači to ćemo, to je, mi sad pokušavamo da se vezujemo za staroslovene.
Znači da ono kako su, šta su oni koristili, kako su se oblačili, znači nije to samo oružje i oklopi. Znači tu mi ne možemo po ceo dan da nosimo te oklope i to, znači mi moramo onda malo i... Pa da, nekad su valjda skidali to, naravno, tako je. Naravno, naravno. Tako da u saradnji sa muzejem bit će i organizovat ćemo i radionice za decu. Tako da će u narednih mjesec dana utorkom od 5 do 7 biti radionice za decu. Tkanje, srednjovekovno tkanje i izrada grnčarije. Tu će moći deca predškolskog i školskog uzrasta, raniškolski uzrast, da dođu i da probaju to kako se pretkalo, kako su se pravile grnčarije, to će biti sve organizovano tamo. Da li ima ko da im pokaže? To naravno, ja, naravno, da, naravno, sve smo mi to pripremili. To je važno, ja nisam čula da neko tka sada. Da, sve smo mi to pripremili, organizovali u saradnji sa muzejem. To je lepo. Tako da će moći prijave da na njihov sajt, Narodni muzej Niš, tamo će imaju već oni, to nisam znao recimo, mali broj ljudi pretpostavljam i da zna, da naš muzej već dugi vremenski period ima radionice u kojima mogu deca da učestvuju, tamo se zakazuju, znači to su razne radionice, tako da mogu i sada isto na tom njihovom sajtu da zakažu, da vide kada će biti radionica za tkanje, kada će biti radionica za grnčari i mogu da dođu i da se oprobaju o tome. Dobro, da se mi vratimo na izložbu. Da li se zna čije je to oružje? Da li piše nešto tamo? Da, da, znači sve ima tamo, po brojevima je sve to obeleženo. Dobro. Znači koji je, kako se zove oružje, da li je to koplje, da li je to helebarda, bojna kosa, topuz, mačevi. Šta je bojna kosa? Pa kao kosa za košenje trave. Stvarno? Samo da, bojna. Dobro. Da, ima sve tamo. Znači ti neki delovi koji su ostali i iznad toga postoji slika kako to izgleda u celosti. Dobro, ali se zna čije je? Recimo Toplica Milo nosi ovu verižnjaču, mislim, to da se to, ne zna. To ne da ja zna, preterujem. To ne zna, da, ja da, preterujem, ili da? To je ovo, znači tu na izložbi ima, ja mislim, od nekog 9. 10. veka pa do kasnog 15. veka. Postoje replike oružja, oklopa, mačeva, strela i svega toga što se koristilo u tom dugom vremenskom periodu. Dušane, šta kažu u muzeju? Trebala je i žena iz muzeja da dođe, ali nažalost nije mogla, pa ja ću morati da pitam vas. Šta kažu, je li nekada ovaj prvi put da Nišli mogu da vide zbirku oružja i srednjevekovnog oružja? Ne, to je znači, to je njihova zbirka, znači koju muzej već posjeduje. Ali nije bila izložena ili je bila izložena do sada? Nešto je bilo izloženo, dobro, koliko sam ja upućen, nešto je bilo izloženo, ali evo sad ovako, u ovoj saradnji, u ovakvom, da kažemo, okruženju i to, znači to je prvi put koliko sam ja upućen da rade. Znači, kad sam im predložio tu ideju da tako možemo nešto zajedno da sarađujemo, oni su vrlo, vrlo rado pristali na to. Ponovo da kažem, taj autor, Slobodan Mitić, kustos muzeja, on je baš hteo svu moju opremu koja je tamo izložena, detaljno da pogleda, da vidi da li je to dobra replika, da nisu neke... Plastikarija nekako, da, tako je. Mesa, da, i to i da nije nešto što nije postojalo. Što izlazi iz epohije, jasno. Tako, tako, znači to mora da bude sve ono kao što je pre bilo, tako da je on to sve lepo pregledao. Bio je malo zahtjevan, ali smo prošli kod njega. E, dobro, to je važno. Znači da ste dobri, da vam je oprema skoro pa autentična. Hoćete li i vi, vitezovi iz udruženja vašeg, biti tamo u opremi? Hoćemo li vidjeti i vas u opremi? Pa ne. Kompletno ili ne? Tamo smo mi postavili naše oklope, oružja, tako da će posjetioci vidjeti to na stalcima koje tamo stoje. Malo je nezgodno sad zbog cijele ove situacije da budemo svi tamo. I da se neka simulacija nečega odradi s obzirom na epidemijsku situaciju. Da, da, znači moramo da pazimo na to. I, jer tamo ima dosta predmeta muzejskih i ovih naših koje smo mi tamo postavili.
Tako da moramo i na to da pazimo jer je tamo zatvoren prostor, tako da ljudi ne moraju uopšte da žure. Izložba će trajati do kraja godine, tako da imaju vremena da odu tamo. Ne naplaćuje se ulaz. Nešto smo pričali sa direktorkom, ukoliko budemo videli da postoji veliko interesovanje za tu izložbu, mi ćemo produžiti to čak do februara. Nam je otvoren neki dogovor, tako da svi ljudi koji ne budu stigli do kraja godine, moći će sigurno do kraja februara da dođu i da posete to. Tako da, kao što sam rekao, ulaz se ne naplaćuje. To mislim da finansira Ministarstvo za kulturu. Aha, da, dobro. To smo baš pričali. Tako da, eto, ko bude imao vremena, ko bude mogao, slovo neka dođe, ništa ne naplaćuje, samo će morati te epidemiološke mere da se ispoštuju. Mere sve da poštuju. Dobro, nije strašno. Nema potrebe za gužvom, zato smo mi i pričali, ukoliko bude veliko interesovanje, da to produžimo, kako bi mogli svi građani, svi posetioci da dođu i da vide to. Pa interesantno je, ta srednji vek srpski je jako interesantan i nešto nismo imali prilike mi ovdje u Nišu da gledamo puno, sem vas, ali nismo imali puno ni po muzejima, ni ovako. Da, ali dosta ljudi recimo i ne zna šta se sve dešavalo u Nišu u nekim ranijim periodima, kasnim periodima, da recimo Fridrik Barbarosa kada je išao u Svetu zemlju u pohod, on je ovdje zastao da se odmori sa svojim vojnicima, baš u Nišu i tu imali spomenik u Nišu u njima. I tu si zastao sa Stefanom Nemanjem, ili tako? Da, ali mali broj ljudi to zna, znači da je Niš i tada bio. Tako da iz tog perioda postoji ta pancirna košulja koja se koristila u tom periodu. Baš u tom periodu. Pa pretpostavljam da će biti tamo neko od kustosa ko će moći da... Naravno, znači tamo će biti kustosa... Jer ja gnjavim sve njih kad odem u muzej, mora da mi se objasni dobro. Naravno, znači tamo će biti kustosi koji će objašnjavati sve to, tako da izvolite i dođite. Da, pa ja sigurno, evo, verujem da će gledaoci, s obzirom na to da zaista do sada ja nisam bar videla, ne znam, ajde, možda neko, možda nekada i bilo izloženo, neko i video, ja iskreno nisam. Šta se dešava u Viteškoj družini Zmajeva griva? Šta radite? Nekako došlo ovo loše vreme pa ste se iz Tvrđave ste se u muzej preselili. Da. Pa to gledamo. Meni je bila ideja, ja hoću i kad je, da kažem, ovo loše vreme, da imamo neke aktivnosti koje naši sugrađani mogu da nam se priključe, da vide. Moja ideja je bila to ćemo videti sa muzejem. Da imamo neku stalnu postavku naših ratnika sa ovih prostora. Znači, svi koji su se borili, recimo, od rimskog legionara koji je bio ovde, pa eto, preko tog perioda 9. vek, 10. 11. 14. 15. Znači, sve to do, recimo, perioda kada je Stefan Sinj, kad su bile borbe na Čegru, pa kasnije, znači, ceo taj period da bude, Niš je dosta bogat istorijom. Yes. Tako da meni je to bila ideja, zato sam i počeo da skupljam razne oklope iz raznih perioda. Skoro sam nabavio dosta opreme za rimskog legionara. Aha. Da, tako da ćemo vidjeti. Odakle to? Pa, svi ti borci, ti ratnici, su imali neke svoje specifične... Dobro, a kako se to zna? To postoji negdje u dokumentima nešto, jel? Naravno. Ovdje kod nas to me je bilo najviše privuklo, zato što rimski legionari, recimo, kad su završili službovanje, oni su dobili jednu metalnu pločicu na kojoj je pisalo, kao današnji neki dokument, papir, koji je pisao da se taj i taj vojnik oslobađa službe, da može da putuje slobodno kroz Rimsko carstvo, da su mu svi putevi otvoreni. I jedna od tih pločica je sačuvana ovde. Znači, to je neki prvi ili drugi vek. Dobro. Znači, to je nekih 19-20 vekova koliko se to čuva. Možda i ranije, ne znam. Dobro, a gdje se čuva? U našem muzeju. U muzeju? Tako je. Ta pločica postoji i onda sam ja otišao tamo to da pogledam. I tu sam i upoznao Slobodan, autora ove izložbe, tako da sam ja, eto, zbog rimskog legionara je sve ovo počelo. Eto, znači on je kriv za sve ovo. Na svu sreću da je ta pronađena
Pločica. U svakom slučaju 19. kreće, ukoliko sati se otvara, pa do kraja godine. 19. u 1 sat. Dobro. Biće to svečano otvaranje, tako da ponovo kažem, nema potrebe za gužvom, baš zbog cele ove situacije. Znači, nema potrebe, zato smo i odredili da bude tako mjesec i po dana i posle toga koliko bude još velikog interesovanja, mi ćemo produžiti tu posle novogodišnjih praznika da bude i tada ovo postavka, tako da nema potrebe niko da žuri. Svi ćemo stići da vidimo. Hvala puno na gostovanju. Vas očekujemo na obeležavanju nove godine, ili da? U Nišu, da se i vitezovi nekako priključe. Da, to bi trebalo da bude u saradnji sa turističkom i sa gradom. Vidjet ćemo. Znači, ja sam uvijek raspoložen za saradnju. Tako da postoji mogućnost da nešto organizujemo i utvrđujemo. Ali pravilo diktira epidemijska situacija, tako da vidjet ćemo šta će sve biti. Hvala puno u svakom slučaju što ste danas bili moji goste. Dušan Hadžić, Viteška družina Zmajeva Griva, moj prvi gost za danas bio. Idemo na reklame.